Nach Nös, aber. Nach Nös, aber.
Ich bin auch gut drin, ja.
Tamari Nikolasu, šta je tebi bilo da je bilo zološko? Ajde, daj, direkte mi kao ovo. Ovo je sve direkte, mi ćemo šta je direkte. Ako ćemo ja popisim se mi nije, da si hoćemo što to pokutiti sve pokutiti što je najveće. Što mi je pričeti? Ali na jednu formu pokutiti? Da, mi sad.